Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, dolazim na epizodu kao i uvek ljudi. U ovoj epizodi danas ljudi snimamo kako pravimo arheološki nalaz. Pa možemo da počnemo, našao sam baš dosta blokova. I unutra još, mislim, stanite. Nije mi tu unutra nije. Tu sviće ili pada noć, a ne, sviće. Ne znam da vidim samo ljudi, nije ovdje, nego je van. Ja mislim da imam još. Imam još 21 komad. Ukupno sve imamo dosta. A jeboma. Ništa se ne vidi. To će stvarno izaći iz ove grupe. Stanite ljudi. I ljudi, evo me, vratio sam se. Možemo da početi. Možemo napraviti malo brdašca ovdje. Vidjet ćete svi što ja želim da napravim. Biće dobro. Nadam se. Ma ekstra ćete da bude samo očekati da bude pravljeno. Potrudiš je lijepo izgledano. Tako nekako brdašci izgleda. I reći dole da bude malo praktično. Hajde 2 bloka ovako. Ako neko ne zna šta je arheološko nalazište, to je tam gdje skrivaju dinosauruse kosti od ostrih životinja i biljaka, fosila, svašta nešto drugo. Ovdje neću ništa pauzirati zato što sigurno vi mislite kako je chicken, kako ja u kreativ ulazim, ma dupko ulazim u kreativ, ja ulazim trud za video, ali tu se. Mislim, ne kažem sve nego. Mislim seriju. Mislim svako nekad seriju, vidi. Premalo ljudi. Ovo je za sada dobro, samo ovako. I ovako ne smiješ. Moram da imam kampu. Mora lijepo da se sledi. I onda odavde. Stavite pam. To izgleda koja rebarca, da izgledaj. Pijum. Znači to za sada ovako izgleda. Vidim. Ste spremni? Da jesam. Ne. Smiri se bre. Smiri se. Ništa mi se dropovo džubre jedno. Pokvareno. U svaki slučaj ću ja da držim na maks. Izgleda sad ovako. Morat ću ovdje prokopati još ovako. Takce, ovdje takce. Pim. Možda će mi za nekad, što smo dole stavili. Možda će mi nekad poslužiti. Pesak.
Da, kad budem gradio peščane. Neću ništa da otkrivam. Samo ako sam ljubi. Brutalno izgleda po meni. Ako se vama sviđa, bacite like. Ali ljudi, ja baš ne znam da pravim dobro građevine. Zato se trudim maks, koliko ja znam da pravim. Jako jedino i znam da pravim ljudi. Ovako bolje izgleda. Ali ovo bi bilo dobro da ne ide ovako. Nego da su tu spojene rebra. Pam i pam. Da, bolje izgleda, bolje izgleda. Ne bre, pesak bre. Ne dobro, ne. Šta radim? Pijum. Opa, evo ga, Wonder Trader. Dobro je ovo za sada. Mislim, tu treba još voda ovako da se prekopa da bi se vidjelo uopšte. Probat ću to sad uradim, samo ako ne bude smara kada ne spavaš noću, pa onda ti on dođe tu i smarate ko proliv. Moguće da se uradi parkour. Ja mislim da je moguće. Kako? Pa moguće. Kako bi se vidjelo od moje kuće, ne vidjelo bi se to dobro. Da li da produžim još ovo? Eto, produžit ću naš ono moje. Naš ono Miloševo iz kuka. Pam, pam. Pam, pam. Sada ću morati ovdje da stavim ovako sand. Izvinite, moram. Pam, pam, pam. Ljude, pam. Pijum. Baf. Baf. Uvek fulam. Baf, baf. Ljudi, nemoj obaveštenjem. Više neću ja editovati video, nego će moj stariji brat. On se isto bavi YouTube-om. Ima oko 6500 subscribera. Pa dobije 3 strajka. Ali stvarno dobro edituje čovjek. Za YouTubera dobro edituje. Samo kad bi vidjeli njegove klipove sam što najmeti sada zato što dobio do klipa 3 strajka i sada vrate. On je retardiran zato što bude muziku bez strajka. Neće ovo editati video, zato neće moći ni da mi sad tu nešto sere. Sere da pa se maže. Probat ću. Nešto radim, njem pa meni ja lol. Evo ga. Bijem baf. Baf. Počet ću da sakupljam žinte grobari, ali počet ću da sakupljam zvijezdine nalepnice. Ako se kod vas ne prodaju, ne znam šta se radi. Počet ću njih sakupljati. I on ću ja tako isto pokazivati ja moje sada koje kupim. Ću kupiti. Sakupio čovjek pare.
Ovo je predobro, ljudi. Da, to je predobro. A nemoj. U sljedećoj epizodi svim pišite u DM na Instagramu da pravim, kako zove, da pravim, dobio sam zlato, da pravim zatvor, ali nemam dovoljno, kako zove, materijala za to. Ovo ću preskočiti. Pa ću da pravim ludi grad. Biće to preteška misija. Ali do tada, veliki pozdrav moji gledalci. Napišite, molim vas, u komentarima, nemojte da ispavite. Napišite u komentarima, stavite ovo stane. Ako ću što stane. Napravio sam thumbnail, mislim da ih znate. Sada, zove, to je bilo sve od ove epizode. Zdravo moje ludaci, bacite like. Stvarno neću nastaviti s njom. Ako ne bude na ovom videu 2 lajka, neću nastaviti da s njom. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav, ako bude 2 lajka. Pozdrav, bacite like.